prvenstveno kupus i radim rasad. Meni se isplati, dobro je. Najmanja su ulaganja, možda se dobro zaradi. Povrće sadim na nekih 70-80 ari. U rano proleće radim rasad za prodaju, ne za moju proizvodnju. Kupus rasad radim za mene, za svoju proizvodnju. Jesenji kupus. Ranije sam sadio i rani kupus, ali Knjaževac je, ne postoji kvantaška pijaca i nema gde da se proda. Jako male količine možda se prodaju i to nije isplatljivo. Kupus proizvodim za tržište Knjaževca i užu okolinu, znači nešto malo Zaječar, Boljevac, Svrljig. I robu prodajem isključivo sam, znači ne na veliko. Obzirom da imam dobar kvalitet kupusa, da su ljudi zadovoljni, imam svoje mušterije, tako da relativno lako prodam. Pa nemam nekih većih problema. Zaštitu ne radim preventivno, gledam da što manje prskam. Znači, zaštita se radi po potrebi. Konkretno ove godine kupus je prskan 4 puta. U samoj, do početka sklapanja rozetne, posle nisam prskao. Sa Syngentom radim nekih 10 godina, isključivo sadim njihove hibride kupusa. Ranije sam sadio Reaktor u ranoj proizvodnji, Gregorian. Dosta godina sam sadio Sarmalin i evo sad sadim Eskazu. Ove godine imam samo Eskazu, nekih 20.000 korana. Eskazu je hibrid kupusa nove generacije Syngente, koji je prevashodno namenjen za letnje i jesenju proizvodnju, zato što dobro podnosi visoke letnje temperature i dnevno-noćna kolebanja temperatura u jesen. Njegova vegetacija, broj dana se kreće od 75 do 80 dana, s time što on može da, pošto ne puca na njivi, uzreo ne puca na njivi, on može da stoji tako da se period seče, odnosno berbe glavica kupusa može produžiti na neki duži period. Kupus je okrugao, ujednačen, ima kratak drvenasti deo kočan, pošto glavice nisu jako zbijene. Lako se kiseli, odgovara potrebama domaćih kupusa, jer veliki broj ljudi u gradovima kiseli kupus i uglavno, znači glavno tržište je ta neka, kažemo, gradska sredina gde se gro kupusa koji se proizvodi u jesen i proda. Visoko je tolerantan na bakterioze, na crnu trulež provodnih sudova kupusa, Xanthomonas, koji je veliki problem u drugim krajevima Srbije gde se kupus gaji na većim površinama, na potpuno je otporan na fuzarijum, crnu trulež, i primećeno je da je visoko tolerantan na neke od glavnih insekata koje prave problema, to su tripsi i sovice, odnosno moljci, za koje je veliki problem u praksi da se suzbijaju hemijskim merama borbe. Eskazu je ekstra kvalitetan kupus, rasesita je glavica, lako i lepo se kiseli i ima jako veliki briks. Preko 7 ide briks. Koren je dobar, kočanka ona je mala, jako mala, kratka, tanka, sladak je kupus, poseća našem domaćem kupusu. Prezadovoljan sam Eskazuom. Bitno mi je da kupus bude dobar, kvalitetan, da nema veliku kobilicu od ozdo i pošto se kod nas kupus kiseli mahom za sarmu, da ima tanak list i lepo se kiseli, jako brzo se, čak duplo brže se ukiseli od ostalih kupusa. Težina glavice se kreće od 2,5 do 3 kg pri gustini od 40.000 biljaka po hektaru. Znači, s time što možemo čak i da korigujemo veličinu glavice sa gušćom setvom kupusa na polju. Ove godine sam prezadovoljan prinosom. Imam od 20.000 korena preko 40 tone. Najveći razlog što sadim njega, zato što su moje mušterije kupci prezadovoljni kvalitetom kupusa.
Preporučio bih ga drugim proizvođačima, čisto da, eto, da probaju, a siguran sam da će biti prezadovoljni. Da probaju, ja sam ga probao, sadim ga već 2-3 godina i prezadovoljan sam njim. Odličan je, znači stvarno je prelep ukus.